Želim vam dobar dan svima i dobrodošli u našu lepu Temsku. Pored svega što imamo prirodu i ostalo, imamo i lepu hranu kao što ćete videti i normalno i probati. Želim da pozdravim sve prisutne još jednom i posebno domaćice koje su vredne i nisu žalile trud da spreme i da prezentuju svoje umeća i našu hranu zdravu sa Stare planine. Možete da degustirate, da probate i želim vam lep provod. Hvala.